Došlo je kod muslima u sahihu da je poslanik sa osvrame rekao Allah s trojicom na sudnjem danu neće pričati, neće očistiti, njima bolna patnja pripada. Starac nemoralnik i vladar lažov i siroma oholnik. Neće očistiti, tezikija neće biti. Ona je zekijin, neće očistiti. Neće im primiti ova djela koja su činila i njima pripada bolna jeli, patnja. Pa je u ovom ajetu dokaz da je obavezno prenositi šerijatsko znanje. Da je to obaveza. I u ovom hadisu je dokaz da će uzvišeni Allah određenu skupinu ljudi na sudnjem danu očistiti. Da će preći preko njihovih loših dijela, primiti im dobra, čak i loša pretvoriti, preobraziti u dobro.